Izvinite, je li slobodno? Kako da ne, izvolite. Hvala. Jedino ako gospođa ne čeka nekog. Izvinite, mogu li da se poslužim? Da, razumijem se, izvolite. Ja ne volim neslana jela. Želite li vi možda? Ne, hvala. Izvinite, ali ja moram ponovo da vam se obratim. Konduktor je pokušao da mi pronađe mesto, ali sve je zauzeto. Tako da sam sada ostanem vama na milost i nemilost. Meni? Da, vama. Inače mi jedino preostaje da čitavu noć provedem u hodniku. Nemojte, molim se. Ali zaista je tako, verujte mi. Pokušali smo sve što je moguće. Verujem, ali... Šta ja tu mogu? Meni je vrlo neprijatno, verujte mi. Ali šta da radim, recite? Šta biste vi uradili na mom mestu? Molit ću vas, Patre. Izvinite. Nisam video. Bože, gledam vas i prosto vam zavidim. Kako je to divno kad se dvoje mladih sretne. Su tako iznenada. Kad ne očekuju. Ispričaj nam nešto o tome. Ali opširno, molim te. Bože, šta ti je? Pa naš susret je bio baš ovaka. Sudbonosan u stvari. Mi smo se sreli na jednom brodu. Najslučajnije. Ja sam išla iz Splita u Budvu na letovanje, ali me je on prosto na silu iskrcao u Dubrovniku. Jel se seća? Kako da ne? Samo se ne sećam da sam primenio silu pri iskrcavanju. Celo vreme si na palubi govorila kako je Dubrovnik božanstven, najlepši grad na svetu. Ali da ti, nažalost, nikad nisi bila u njemu. Ti si odvratan. Kako možeš tako da govoriš? Zašto? Plašiš se šta će sve da misli o tebi. Toga se sve žene boje, izgleda. Molim vas da platim. Odmah, molim. Svetko na platu. Više nikada neću poći nepucato. Koliko puta sam ti rekao da ne stupaš u razgovor sa nepoznatim svetom? A zašto da ne? Ti treba u pustinji da živiš. Nećete me valjda zaista ostaviti da provedem čitavu noć napolju. Ujutro me čeka posao. Dovodite me stvarno u nemoguću situaciju. Ja sam udata žena, shvatite. Da, shvatam. I upravo hoću da vam kažem da sam i ja oženjen čovjek. I da vas potpuno razumem. Ali ja jednostavno nemam gde da spavam. Pazi, čoveče. Izvolite, molim. 5600. U redu. Hvala. Recite i sami. Ima li smisla da zbog nekih glupih, licemernih obzira provedem čitavu noć napolje? U redu. Ja idem odmah. A vi dođite kasnije. Molim vas, budite tihi. Ja ću već spavati kad vi dođete. Hvala vam, Eli. Nećete me ni osjetiti, ne brinite.
Rekla mu je da dođe u kupe. Znala je ona to unapred. Prošao voz izgleda. Koji voz? Nije ovaj. Jedan drugi voz. Sve u redu, ne brini. Evo, hvala. Prosim. Izvinite. Laku noć? Laku noć. Laku noć. Laku noć. Baš mi je žao što nismo porazgovarali. Ajde, ajde. Hoćeš li se ti ikada naučiti pameti? Dokle ćeš sa svakim da stupaš u razgovor? Tek da nešto pričaš, makar i najveće gluposti. Nisu to nikakve gluposti, u pitanju su vrlo ozbiljne stvari. On je njim zamolio da ga pusti u kupe i ona je na kraju pristala. Otkud znaš? Pa čula sam ih. Ajde, molim te, nije te sramota da prisluškuješ. Pa nisam mogla da zapušim uši. Napusti, molim te.